i dobrodošli na kanal Maša Plays. Ja sam Maša Plays, a danas ćemo raditi nešto jako zanimljivo u Brew Heavenu. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. A za vas imam jedno ogromno iznenađenje. A to jeste da pravim giveaway od čak 1000 Robuxa. I svi možete učestvovati. A sve što trebate da uradite jeste da se registrujete na sajt Row Shopping. Link imate dole u opisu kao i u pinovanom komentaru. A ovdje na ekranu imate kratki tutorial kako da se registrujete tamo. Sve što trebate da uradite jeste da ostavite vaš email, da napravite svoj username i šifru. I nakon toga napišite u komentarima jesam kako bih znala da ste se prijavili. Pa hajde sada da se bacimo na video. Kao što vidite, izgledam totalno drugačije nego obično. Zašto izgledam ovako, pitate se? Zato što sam od danas postala sudija. Mislim, nisam baš pravi sudija. Samo lažiram da jesam, ali niko ne zna, nisam pravi sudija i svi misle sam ja Dragica. Tako da, nadam se da me niko neće razotkriti. Baš zato sam promenila svoju frizuru. Jutro sam otišla do frizera i spremila sam se. Mislim da sada izgledam jako profesionalno. Kupila sam ovo odelo i kofer. I da, mislim da sam sada spremna da krenem na posao. Evo, šta je ovo? Ko je ovo? Maša Plays, to si ti? Da, Apple se, ovo je moja nova uniforma. Row Shopping, sajt gdje možete kupiti vaše omiljene limited iteme jako jeftino. Također možete kupiti Robuxe za mnogo manju cenu. Možete kupiti preko PayPala, kripto ili kreditne kartice. Tako da brzo posjetite Row Shopping, moje omiljeno mjesto za kupovinu Robuxa. Pa Maša Plays, pa nisam te prepoznao. Pa utrs je tako i bolje, da niko ne pomisli da sam to ja, Maša Plays, već Dragica. Maša, pa ima smisla, svaka čast. Nego utrs je, gde ćeš ti, gde si krenuo? Pa to je dobro pitanje, ja htio da proštam, malo da vidim šta rade Baže Dragica, kakva je situacija i tako. Aha, pa utrs je, vidimo se onda kasnije, ja moram na posao. Ajde Maša Plays, ćao. Ćao utrs je. Vidi se da utrs nema pametnije posla i da nema posao, zato što će ići da se druži sa Dragicom i sa Bađom koji su sada zauzeti, sigurno sada jako puno šljive i bave se svojom poljoprivredom. Ja naravno to neću raditi zato što sam ukrala posao Dragice, mislim to naravno nije bilo u redu, ali ipak meni se više ovo dopada. Dragica nije bila zadovoljna svojim poslom, dok je rekla da bi želela da bude farmerka, jednostavno taj posao njoj ne priliči, bolje priliči meni, iako je ona učila školu za to, a ja nisam. Nego, sada sam jako uzbuđena i nestrpljiva, očekujem jedan poziv, rekli su da će doći po mene, tako da, eto, nadam se da će mi se javiti uskoro, možda pojedem neku bananu usput, jako sam nervozna i jako sam uzbuđena, mislim, ne plašim se toliko toga što ću biti sudija, nego se plašim toga što ja nisam Dragica i mislim, ovo nije moj posao, ovo nije nešto što ja znam da radim i plašim se da ću doneti neke krive odluke i da ću nekom uništiti život zato što ne znam da radim ovaj posao baš kako treba, ali nadam se da će sve biti u redu. O, zvoni mi telefon. Halo, ovdje je Maša Plays, mislim Dragica, ovdje je Dragica na vezi. Da, aha, dobro, u redu, da sačekam ispred kuće. Okej, iste sekunde, došli ste po mene. U redu, tu sam. Šta je ovo? Da li one mene to očekuju? Da li mogu znati ko ste vi? Dobar dan, gospođo sudija. Dobar dan. Možete ući u auto. Da uđem u auto, odvešćete me do sudnice. Pretpostavljam da sam potcenila ovaj posao. Možda ovo jako bitan posao ovdje u Brew Heavenu, a ja sam ga previše olako shvatila. Kao da to nije bitno, ali mislim, moje presude su jako bitne, pretpostavljam. Mislim, ipak ću raditi ovdje, ovo je najbitnije mjesto gdje se nalazi major i svi ostali. Da, možete me dovesti, mogu doći do sudnice sama, znam gdje se nalazi, ako je u tome stvar. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Da li želite nešto da me pitate? Da li ste vi Dragica?
Mislim da, definitivno to, ja sam ja, Dragica. Drago mi je. I meni je drago. I ja sam Smoky. Ja sam vaš asistent. Oh, dobro, u redu. Ne znam šta će mi to iskreno, ali dobro, mislim, meni to stvarno nije potrebno, ja sam dobar sudija, tako da niko ne treba sumnjati u mene, nije meni potrebna pomoć. Molim vas, pođite za mnom. O, da, naravno, pratit ću vas. O, da li me on stvarno vodi do ovde? Pa ja sam ovde bila 100 puta, naravno da znam šta se ovde nalazi. Par puta sam završavala, mislim, nisam baš bila sudija, već sam bila ovde na mestu kriminalca, ali dobro. Ovde možete da sedite, dobro, znam to već, da tu sedi sudija. Ovde je kriminalac, da, tu je kriminalac, mislim, već sam upoznata sa tim stvarima, naravno da jesam, kako da to ne znam. A ovde sede policajci, oh, ti užasni policajci koji uvek sve unište. U redu, hajde da čujemo dalje ko se gde nalazi, mislim, i ako znam ko se gde nalazi, pravit ću se da sam luda, pošto ću se praviti kao da nikada nisam bila u ovoj sudnici ranije. Ovde sede svedoci, dobro. A ovde ostali ljudi. Drago mi je što ste mi to objasnili, sada sam sve zapamtila. I meni je drago mi je, nego imam jedno pitanje, da li možete da mi kažete gde se nalazi WC, pošto ga nisam primetila ovde? Nema WC-a ovde. O, kako nema WC-a, pa gde onda da idem ja u WC? Bez brige, mogu vas odvesti. Ah, da, dobro, u redu, mislim, samo sam pitala, trenutno mi se ne ide u WC. U tom slučaju, ja ću onda sesti na svoje mesto i uživat ću ovde. Kako je ova fotelja samo udobna i ovaj posao se čini prelakim. Šta treba, samo da sedim ovde, najverovatnije neću imati toliko posla, zato što nema toliko puno kriminala u Blue Heavenu, još od kada je onaj veliki zatvor preseljen negde drugde. Pa i nije baš tako, vaš prvi klijent će stići sada. Čekaj, što? Moj prvi klijent će stići sada? Čekaj, pa ja nisam spremna za ovo, ovo je bilo previše, prosto nisam ovo očekivala ovako. Ali gospođo sudija, zar niste vi bili na fakultetu 10 godina za ovo? Ma mislim jesam, ali ipak sam se malo zbunila, ovo je novo mesto i ne poznam sve toliko dobro i znate kako neka traja me je uhvatila, razumete me valjda? Znate kako bilo, možemo da krenemo sa prvim slučajem, dovedite usumnjičene i svedoke i sve ostale ovde. Jao, ne mogu da verujem da se ovo dešava toliko brzo, ja sad da budem sudija, da sudim nekome, šta ako budem presudila nepravedno. Sve sam ovo htjela da uradim samo zbog Badže, ako on bude bio na suđenju da mu jednostavno dam neku minimalnu kaznu ili naravno da mu uopće ne dam kaznu, a nisam želela stvarno da radim ovaj posao, mada osjećam se moćno kada sam ovde, ovo je jako visoka pozicija ovde u Blue Heavenu i ne može bilo ko imati, isto kao i sa majorom i sa advokatom. To su jako profesionalni poslovi koje ne može bilo ko raditi, već jako pametni, učeni ljudi koji su završili fakultet za ovo, koji je trajao jako dosta puno godina i kako ja sada mogu zameniti to svo znanje koje neko ima i za koje neko uči i spremao se toliko dugo. Mislim, znam da Dragica jednostavno da je odlučila da krene drugim putem, putem sa Bađom i možda su i roditelji postavili da upiše ovo ili su je naterali, možda ona to nikada nije žela da radi, sigurno je žela da bude farmerka, ali opet da ja sada budem sudija, mislim, ne znam, vidjet ćemo kako će proći prvi slučaj i prvo suđenje i nadam se da će sve biti dobro. Pa hajde onda da sačekamo klijente. O, evo dolaze, šta su ovo, neki baka i deka? Zašto bi oni bili ovde na sudu? Šta su oni loše mogli da urade? Završit će u zatvoru Buga, moj Buga. Gospodine, da li možete da mi se predstavite i da mi kažete zašto ste ovde? Dobar dan, ja sam deda Buga, a ovo je moja žena baba Buga. Nemoj Bugo, kako ću bez tebe? Gospođo, smirite se, hajde, sve ćemo ovde mi razrešiti. Gospodine Buga, da li mi možete reći zašto se nalazite ovde u sudnici? Ali vi valjda znate? Ma da, naravno, ja znam, nego da se podsjetimo ovde svi zajedno, zar ne? Gospođo, smirite se, ne mogu da razmišljam u ovakvim okolnostima. Mnogo ste glasni i mnogo plačete i kukate.
Pa, je, znate kako, ja sam star čovek i neka zalutam. Oh, da li ste negde zalutali gde niste smeli? Ti bih plakala na mom mestu za mog bugu. Teško da bih plakala. I onda sam juče zalutao u nečije dvorište. Zalutali ste u nečije dvorište? Dobro, i šta se onda dogodilo? Možete li mi reći? Da mi se prepiškalo, pa sam se ispiškao na ulazna vrata jedne žene. Ha, ha, ha! To je tako smešno! Kako ste to mogli da uradite? Sigurno je bilo neko malo prikladnije mesto za to, zar ne? Da li vam se baš toliko puno išlo u WC? A piškilo mi se i onda me je ta žena tužila. Bez brige, nemojte se ništa brinuti, mi ćemo sve rešiti ovde u sudnici, važi? Bez brige, gospođo, ne verujem da će vaš buga ići u zatvor zbog ovoga. E pa ovako, gospođe i gospodine buga, ja sam ovde da vam sada kažem svoju presudu i mogu da vas uverim da se ništa strašno neće desiti. Pa ovako, moja kazna za vas jeste... O, da li tu neko stiže? O, ko su ovi ljudi? Ha? Šta je ovo? Da li... E, pa ja stigla. Gospođo, da li možete da mi kažete ko ste vi? Ja, ne, a što se ovde dešava? Ja sam oštećeni? Oštećeni? A? A ovaj moran je urinirao po meni. O, urinirao po vama, šta? A ovo je moj advokat, Pierre. Šta? Došli ste sa advokatom zbog ovakve gluposti? Kako laže, ne, hoće mog buga u zatvoru, ne. Pierre na usluzi. U redu, pošto se ovo malo zakomplikovalo, slobodno možete da sednete i rešit ćemo ovo što je brže moguće. Mislim da ovo nije toliko strašan slučaj, makar ja mislim da nije, tako da možemo naći neki kompromis, zar ne? Moj klijent po članu 187 povlaka B kroz C iz Ustava Republike Robloxa ima pravo da gospodina dotičnog tuži, da ga time preusmeri na izdržavanje kazne zatvora. Ma šta, zbog onakve gluposti da ovaj jadan stari čovek umre u zatvoru? Mislim, gledajte, jednom nogom je u grobu, bukvalno. Ne mislim, naravno, ništa loše pod tim. Od godinu dana pa do 10 godina zatvora. Ha? Ma kako su to budalaštine? Godinu dana? Kao i dodatna kazna zatvora. Do 4 godine za pokušaj provale? Ma šta? Ali čovjek nije pokušao provale, da samo mu se išlo u WC. Uz novčanu nadoknadu od 100.000 robuksa. Ma šta, to nije ništa, on je urinirao po meni. Gospođo, molim vas, smirite se. Za pretrpljen stres. Stres? Mislim, shvatam, to jeste stresno i ponižavajuće i sve, ali da je to uradio neki ološ ili neki provalnik ili neki kriminalac, razumela bih. Znate li koliko sve ovo na meni košta? Da, verujem da je jako skupo, gospođo, ali odeća je zamenjiva, a vreme nije, znate. Sve u svemu tražimo najstrožiju kaznu. Ma šta, najstrožiju kaznu? Zato što se slučajno malo popiškio jer mu se išlo u WC, zato što je stari čovjek i ima slabu bešiku, zato želite da ode u zatvor i da ne umre pored svoje voljene žene sa kojom je bio u braku ko zna koliko godina? Molim? Nemojte da molite, rekla sam vam lepo. Upravo sam vam sve rekao. Shvatam su to pravila i da je to zakon, ali zaboravili ste jednu jako bitnu stvar. Ja sam sudija. Pa jeste li vi normalni? Pa naravno da sam ja normalna, šta vi mislite? Da se ja ovde izigravam i da pravim šalu i sprnju od ovoga? Ne, nije tako, samo kažem moje iskreno mišljenje kao sudija. Vidit ćemo se i mi još, neće ovaj čovjek proći nekažnjeno. U redu ovako, rekao sam vam jako važne stvari iz člana zakona i morate da se držite toga. Dobro ovako, ja kao sudija... Okej, ovako, da li možda imate neke dokaze koje možete priložiti ovde, da vidimo. Ma, je, znate kako, ovaj deka je jadan i stari i slučajno se upiškio na vaša vrata ili na vas, nisam ni ja
sigura tačno gde. Da ovo bio samo jedan nesrećni slučaj i da ovaj čovjek ne treba da odgovara za to. Tako da, moja konačna presuda jeste sledeća. Što se tiče osumnjičenog Deke Buga, situacija je sledeća. Biće kažnjen sa jednom opomenom i sa kaznom od 15 robuksa. Što se tiče kazne, bilo bi potrebno da što pre uplati ovde sudnici kako bi sudnica mogla da dobije novi toalet. Kako se usuđujete? Ma, potrudit ću se da dobijete otkaz, mrzim vas. Ali gospođo, ovo je moja presuda i vi se ovde ništa ne pitate. Ma, vi samo vašu korist. Napolje, da, isterajte ih policajče napolje, ovo stvarno nije u redu, kamere su sve snimile, vi možete upasti u problem zbog ovoga što se protivite mojoj odluci, odluci sudije, sram da vas bude, hajde, izlazite odavde i to je to. Hajde, hajde, svi, napolje, gotovo je, e pa tako. Ja sam ovo rešila na svoj Maša Place način, naravno nisam želela da kaznim onog jadnog čoveka. Prvo, star je. Šta, treba da ide u zatvor i da bude razvojen u svoje žene, da umre tamo? Nisam to htela da dozvolim. Nije napravio toliko veliki problem. Mislim, zvuči jako smešno i žalosno u istom trenutku, zato što je on stari, zaluta, možda ima problema sa pamćenjem. U svakom slučaju, ja mislim da sam postupila baš onako kao što treba. Možda nije bilo baš po pravilima i po zakonu, ali je bilo pravedno po meni. Tako da, to je to. Moj posao je ovde gotov, tako da što se mene tiče, mogu da spakujem sve papire i mogu da krenem kući. O, policajci! Da li nešto nije u redu? Šta? Što je toliko vas došlo u ovoliko velikom broju? Dobar dan, potrebna nam je vaša pomoć. Neka kidnapova naša kolega i probaju da kidnapuje i nas, ali nije uspeo. Šta? Dobro, jasno mi je, da li možete da nastavite dalje, ispričajte šta se desilo. Aha, vidim ovde ova dokumenta, sve mi jasno, pripremit ću ja sve za suđenje. Samo vi meni dovedite tog kriminalca. Kidnaper mora da dobije kaznu minimum 15 godina. Šta, 15 godina? Da li ste vi ludi da dobije samo 15 godina? Pa ja mrzim kidnapere, mislim, najbolje znam, prošla sam kroz, mislim, ništa, nije bitno. U svakom slučaju, jako ih puno mrzim i što se mene tiče, neću dobiti samo 15 godina, nego će dobiti doživotni zatvor, da više nikoga nikada neće moći da kidnapuje. Pa hvala vam na saradnji, policija ga upravo traži. I naći ćemo ga jako brzo. Naravno, i kada ga dovedete ovde, postaraću se da više nikada ne izađe iz zatvora u koga ćemo ga poslati. Javljamo vam sve, pozdrav, pozdrav policijo, vidimo se kasnije. Kidnapere, toliko ih puno mrzim. Kidnapere i stalkeri su nešto što ne podnosim. Mislim, toliko su mi puno problema napravili u životu, tako da ne želim više nikada da ih vidim. Kada budem videla tog kidnapera, daću mu presudu da bude zatvoren do kraja života. O, šta je to? Telefon mi zvoni? Ko me to može zvati? Halo? Maša Place? Da, ultra se? Šta radiš? Ništa, u sudnici sam. Neke novosti, kako je na poslu? Jako je dobro na poslu, upravo sam imala nekog starog čoveka i dala sam mu jako dobru pravednu presudu. A utar se ti, da li si sa Bađom i sa Dragicom? Jesam, ali Mašo, znaš šta se desilo? Šta se desilo, Ultrase? Pa ja sam kod Dragice i Bađe, dobro. Ali ovdje su kjeta povode nekog policajca! Molim!